Dobro, Grof, daj mi reci, jesi ti siguran da ćemo nas dva znati popravljati te kafe aparate? Da, to bi moglo malo dijete, mali Marko bi to znao, ne vas dva. Ne, znaš kaj je problem u tome? Ja mislim da mala deca ne smiju piti kavu, ne? Znaš kaj će da ovaj brkovim počnu raditi? Ali morate tu samo paziti na jednu stvar. Dobro, daj reci, a koji to? Broj ubačenih kuna mora uvijek biti 3 puta veći od broja skuvanih kava. Zakaj? Zato što jedna kava 3 kune. Pa, fakat, vidiš, sam malo treba. Ne, sam daj, Grof, reci kaj, ako imamo višak kuna, ne? Ništa, popijete i vi koju kavu. Gle, ja sam za. Super, moj poslovni partner bit će zadovoljan. Da, bab, znaš kaj sad to me podsjetilo baš na jedan dečki, moram ga ispričati. Znate vi, znate kak Kinezi zovu Niku Kranjčara? A, kak? Cicin Sinko. Dobro, ali kakve to veze ima sa kavom, aparatima? Nema nikakve. Zake mora imati veze? Recite, na koji način najčešće komunicirate s vašom okolinom? Pa gledajte, kćeri moja... Nisam vam ja kćer. A zašto mi onda ne biste bila supruga? Vidite, ja si utvaram da imam dobra primanja. Ništa vam ne bi u životu falilo. Prostite, ja sam zauzeta. Nema nikakve veze, evo ja sam slobodan. Dobro, hoćemo mi sad prestati s ovim šaljenjem. Pa ko je rekao da sam se šalio? Dobro, evo recite mi kako najčešće vaša okolina reagira na vaš način ophođenja? Užasno. Pa ja sam vam bolan inkasator. Ma nisam ja na to mislila. Ma znate, ponekad se osjećam ko Zeko u onom vicu. Kakvom sad vicu? Kad životinje čekaju u redu ispred pekare u šumi, a Zeko se gleda interpolirat među njih. Pa nećete mi sad valjda pričat vic. I snimi ga Medo, šupi ga, ovaj odleti tamo na kraj reda. O moj Bože. I opet ovaj maher ide tamo među njih i opet ga snimi Medo, mazne ga, ovaj odleti, teče na to ljuto. Dobro, kad ste takvi, onda vam neću otvoriti pekaru. A to je smiješno. Nije bolan ako ste Zeko. Dobar. Bog, teta Lili. Bog, srećo. Daj mi, molim te, reci, imate vi šampon za masnu kosu tu u dućanu? A što ti je masna kosa, Pa ne, u tom je problem, suha je. A onda ti treba za suhu kosu. A da? A di je? Eno tamo uzmi, Hvala. Ja sam te samo htjela pitati, jel imaš regenerator za masnu kosu? A srećo moja. Ma tebe treba nešto za ispod kose, znaš? Da? A kaj? A nikaj. A znate li, doktorice, onaj kad dva luđaka među sobom dijele bombone? Ne. Sjede i dijele bombone, kaže ovaj, jedan tebi, jedan meni, jedan tebi, jedan meni, jedan meni, jedan meni, jedan meni. A kaže ovaj drugi, a dobro, kad će opet biti jedan tebi? Dobar je. A vi ste mene izgleda odlučili oboriti s nogu od smijeha. To je diskutabilno. Zašto? Pa zato jer sjedite. Evo, srećo. Joj, hvala ti, teta Lili, puno. To bi bilo 30 kuna. Ajoj, samo 40. Ma u redu je, ajde. Znaš da ti mene podsjećaš na onu jednu plavušu? Ma koju? Onu iz jednog vica. Kako pak vica? Ma onog o policajcu. Teta Lili, ne zanimaju ti mene vice. Ma slušaj, zaustavi plavušu policajac i kaže, šinjorina, ne rade vam svitla, 300 kuna. A ona kaže, a nema veze, šjor policajac, u servisu su mi tili uzeti 1000 za istu stvar. Ja nisam takva. Ma nemoj. Da, ja uopće ne vozim. Aj, bolje ti je, srećo moja, bolje ti je. A znate li, doktorice, kada komisija za dan ludnice odluči pustiti jednog luđaka doma? Ne, nisam čula. Sastane se komisija i pitaju prvoga 2 + 2. Kaže ovaj 300. Pitaju drugoga 2 + 2. Kaže ovaj utorak. Pitaju trećega 2 + 2. Kaže ovaj 4. Kaže odlično, slobodni ste. Izlazi van, pitaju ga
Oprostite, pa kako ste znali točan odgovor? Kaže ovaj bolan jednostavno, 300 manje utorak. Odličan je. Jelda? Odličan. Jelda, doktorice, ne vjerujte mi. Utorak. Vjerujte mi, osjećam se ekstraordinirano, hvala vam. Ma ništa, drago mi je. Znači da je ova naša mala terapija uspjela. Kakva terapija? Pa ja sam vam došao samo ispričat koji vic. A mogu ja vama ispričati jedan? Naravno, izvolite. Evo ga. 500 kuna. 500 kuna. Jure, A? daj nemoj lupat, hej. Daj reci kaj misliš, kaj sad trebamo napraviti? Gle, moramo prvo provjeriti jel unutra ima kave, ne? Da, super, samo kak? Ajde, znaš kaj, daj ga ti malo nagni ga, a ja bom ubacio 3 kune. Ma stari, daj, sad me podsjećaš na onoga Murjaka iz ovoga... Kaj? Ma onoga bistroga, ne, iz vica onog... Tiho, budi, pa vidiš da smo na Murik, pa kaj hoćeš da nas čuju? Pa ne, nego, znaš kaj, Jura, ja mislim da bi trebali postupiti po jednoj sasvim drugoj metodi. Je. A koje? Vodi ti si. Daj mi sad 3 kune. Jura, ti nagneš aparat, kužeš, a ja ubacim 3 kune, znaš, jer tebi bu lakše, ti si dešnjak s ove strane. Ferdo. Sram ti, pa kak? A mislim, stvarno, ne? Prestaň! Daj se, stišaj malo. Grob, nisam te čuo. Kako ćeš me čut kad se dereš tu ko magare? Joj, majko moje, už jedan vic. Joj, nemoj iti o vicevima, majke. Slušaj, Grobe, onda je u Bobi ju i Rudiju kad razgovaraju na telefon, a? Znam samo kad ti i babićka razgovarate na telefon. Ma čuj, vic čovječe dobar je. Pita Rudi Bobija, Bobi, di si? A ovaj kaže, a tu sam, Norveškoj. A je, Norveškoj, a di je to? A kaže Bobi, ja ne znam sad kak bi ti objasnio, znaš, imaš globus? A Rudi kaže, da, imam. E pa vidiš, naša globus imaš, ne, a Norveška ti je odmah ispod šarafa, gornjeg šarafa, Norveška. Kaj, nije odličan? Ti poksa, ja sam se popišao se. A gdje si ti to čuo, a? Tu, na vicomatu. Molim? Na vicomatu. Zoveš vicomat koma, a? Joj, daj se smiri. Smiren sam ja, koma. Znaš, opet si nervozan. Hoćeš jedan vic možda? Hoću jedan vic. Onaj kuž, o luđaku, a? Još nije vezu prekinio. Ti si međed stvarni, veliki grizli, ej. Jura, Kaj? jesi otkril zakaj ti neće vratiti ostatak love? A mislim, guštaj, pa nije tebi požderalo 50 kuna, Ferdo. Jura, Kaj? pa nemoj tak lupat po aparatu. A zakaj? Pa možda je pokvaren. Zezaj. Mislim, znaš kaj, Ferdo, nisi ti u problemu, ja sam u problemu, ne? Jurica, Kaj? onda ga samo razvali. Normalno, bum, pa mislim, daj. Alo, majmune, jel ti doma tak razvaljuješ frižider? A ti? Ili doma tak sjediš na prijemnom pultu? Daj ovo. Da. Isuse. Šta to radiš, a? Ne, niš. Jel to zoveš vicomat, a? Ne zovem vicomat. Daj mi telefon. Imaš pozdrave od Rudija.
Ko je Krudija? Prijatelja od Bobija. A ko bi rekao? Jel vi to, dečki, pričate možda viceve o policajcima? Ne. Ne, ma kakvi, ne. A zašto ne? A sad ovoga, jesi ti možda, jeste vi možda za kavicu jednu da stisnemo? Imaš krafnu? Nemam. Onda nisam. Šta je, to je sad neka auto samo ironija, ha? Ma kak je uopće to šala? Odlična šala. Nego slušaj ti, specijalac. Jel znaš ti možda šta je kad Kiro ulazi u zgradu vlade? Nemam pojma. Ministar na dolasku. Znaš ti šta je kad Kiro ide u lov? Ne. Ministar na odlasku. Čekaj, sad mislim, slobodno se ja smijem, pošto je ministar... Pa naravno! Jure, dobra, šala je dobra. Dosta je bilo te zezancije, ajde, popravljaj taj kafić i idemo razlaz. Jel jasno? Ako pogodiš koje, dam ti svoj zlatni zub. Cigane, Pa gde Kak si? dugo te nisam vidio? Pa evo sad ću da ti kažem kak se nismo vidjeli. Od prošli put se nismo vidjeli, znaš? Evo, daj dve time. I meni jednu pera, znaš? Pa kako si, koma, a? Da. Pa šta se radi, koma? Kako žena, kako deca, znaš? Cigo, znaš dobro da nemam ženu i decu. Ajde ti mene da pitaj nešto. A što ima novo, Cigo? Pa evo ima jedan vic, znaš? Vic, hajde da čujem. Vic kad Cigo tera kola i konje, znaš? Aha. I zaustavi ga milicija, kaže, znaš, prebrzo si tero kola i konje, sad ću da te kazim sa 500 kuna. Kaže Cigama, nemoj da me kaziš sa 500 kuna, nemam 500 kuna i da imam otkud mi, kaže, znaš. Ako me ne kazniš, kaže, ja ću da ti dam mleko od kokos da probaš. Mlijeko od koku. I dam mu onda probat mleko od kokos i ovaj popio mleko. Ajde, kaže Cigo, neću da te kaznim. Cigo potera kola i konje, kaže, ajmo kokos, ajmo. Kokos dobar ti je. A nije mi kokos baš dobar, znaš, malo mi šepa, znaš. Aj, starije. Ajde, Bog, Cigo, a si dobar. Jura, daj prekini, Pa ne bu ti tak nikad vratil novce. Ma znaš kaj mi se čini da sam ja, mislim, jedini Hrvat ovdje kaj je upljačkan u policijskoj stanici. Dobro, i kaj si se sad tak razrital, mislim, stvarno, ko da nikad u životu nisi popušil 50 kuna. Pa nisam, znaš kaj, ovaj aparat me živcira, pa mislim, pa ne bu me samo tako pljačkal, ne? Daj, nemoj pričati bedastoće, molim te, no. Osim toga, idemo dalje. Aparat smo napunili, sve doze smo popunili, idemo dalje. A kam? Pa znaš dobro da moramo ići kod doktora. A znakaj, pa nije nam ništa. Kaj s ti, mislim, stvarno. Pa tam imamo još jedan aparat. Ajde. Znaš kaj, ali ja mi se vratim. Pa ne u mene niko samo tak pljačkao, ne? Znaš ti kad doktor gradi kuću, znaš? Ne znam, daj pričaj. Kupi doktor plac i sagradi lepa kuća, znaš. Do njega kupi Ciga isti taki plac i sagradi ista taka kuća, znaš. I doktor napravi lepu garažu, napravi Ciga lepu garažu, znaš. Doktor stavi lepu ogradu, stavi Ciga lepu ogradu, istu tako. Zašto? Pa čekaj, sad će da dođe, znaš. I prodaje doktor kuće i pita 100.000, znaš. I prodaje Ciga kuću i pita 200.000. Pa je. Kaže doktor Cigo, kako ti pitaš 200.000, a ja pitam 100.000, znaš. Kaže Ciga, fino, znaš. Tebi je komšija Cigo, a meni je komšija doktor. A bravo, Cigo, bravo. Ej, Cigo, a znaš ono, kad Bobi dođe doktoru na pregled, ha? Ajde, kaži. I kaže mu doktor, a ne brinite ništa, gospon Bobi, s tim svojim srcem možete živjeti 70 godina. Bobi se zbuni i kaže, ali doktore, pa ja imam 70 godina. A doktor mu veli, eto, kaj sam rekao. Ja znam taj
taj Sobobi, znam taj Sobobi. Pa šta nisi rekao da znaš? Mislio sam da je drugi Sobobi, Ajde. znaš. Ajde, živio ti meni. Ti meni. Vjerovat. Kaj, konačno si se vidjela u ogledalo i skužila da si plavuša. Ha, jako smiješno. Dobro, ajde, Angie, molim te, pusti ženu da priča u miru. Reci, Viki, što je bilo? Bilo je to da je teta Lili prodala meni krivi šampon. Kako to misliš? Mislim, ja sam ju tražila za suhu kosu. Dobro, i? I ona mi je prodala za sjaj. Taj sam mislila. Pa strašno. Ček, tebi se sad kosa sjaji, jel? Umjesto da ti je suha. Joj, Viki, ti stvarno kuda si ispala iz vica. Kako to misliš? Pa kuda su imali tebe pred očima kad su smišljali sve one viceve u plavušama. Ali to je nemoguće. A je li? Da, mislim, ja sam bila cijelo vrijeme u svojoj sobi. Znači, nema šanse. Znaš kaj, stari moj, mogu ti reći, baš smo super servisirali ovaj aparat za kavu tu u ambulanti. Je, samo, znaš kaj, Stari, ja ću ti reći, kod doktora uvijek sve funkcionira, ide ko čukica. znaš kaj, ima tu jedan mali problem. Kaj? Ovo smeće, ne? Požderalo mi je još 50 kuna, mislim, to su i zadnji. Daj se smiri, stari moj. Ko ti je kriv kad nemaš sitnoga, ne? Ko svi normalni ljudi. O, gospodine Juriću! O, gospodine doktore, pa otkud vi tu? Je, pa ja radim tu, ne? Ovo je moj Jura. Jura, drago mi je. Pa otkad se nismo vidjeli? Pa imamo to jedan od vas. I znate, mislim da od onog sistematskog pregleda kad ste im pripisali ste mi da hrdam mrkvice. A, je, mrkvicu, da. Pa jel ju konzumirate, gospodine Jurić? Hrdam, gospodine doktore. Svaki dan ujutro, popodne, najveće 6-7 komada hrdam i to. Ko zeko, vjerujte. I još mašem sa repekom. Doktor, znam jedan strašan vic sa zekom, ne? A, jel? Da. Pa kak ide? Ko ja, hvala na pitanju, gospodin doktor, dobro. Jura, čovječe, ma vic, pita čovječe. Vic, pa vic. Dojde zec u birtiju, ne? I veli konobar, ja bi pivu, ne? Ne, zapravo, ne pivu. Tu se uvijek zabuniš. Veli konobaru, ja bi viski, ne? I sad dođe tam jedan gost, pita konobar, daj mi reci, je tebi čudno da zec naručuje viski, ne? On veli, jer naručuje pivu. Sviđa. Ja ih znam puno, Zeko, gospodo, jeste možda za kavicu u mom uredu? Pa ne. Ma dajte, ja ne bi, meni šgaravica. A niš, nadam se da mi bar neće kosa otpast glave od tog, ne? Joj, pa kaj onda, stara, narašće ti nova. Ne dam se crna. Evo, daj, objasni mi, molim te, šta ti imaš protiv plavuša? Kanu? Vidje, dobro, okej, gle, ja isto volim te vice o plavušama, ali nekad su jednostavno pretjerani. Ma nemoguće. Gle, evo, na primjer, jeste čuli onaj zadnji vic koji je užasno glup? Zašto Kina u zadnje vrijeme napreduje? Joj, čekaj da pogodim. Zato što u Kini nema plavuša. Molim? Od kad? Kuži što ti govorim, nekad su jednostavno pretjerani. Ma daj. Znaš kaj je pretjerano? Slušaj ovo. Zašto plavuše nose pelene? Nemam pojma zašto. Da ih frajer mogu zvati baby. Ha. Pa ja sam svoje promijenila. Odi, baby, odi. Ajde. Znaš ti, meni ovo je bil super, medo peder. Jadni zeko. Pa, gospodo, bilo mi je drago i ne zaboravite. Ne bom. Mrkvica je zahvalna. Nego, gospodine doktore, može još jedan putni, ono? Nisam ja doktor. Ne? Ja sam patak. A vi ste mali pačići. Super,
Pa onda, gospodine doktore, može jedan putni... Pa dajte, Daj, ti znaš. Evo, dođe jedan pijanac, dođe kod doktora i sad veli njemu doktor, ne mogu vas pregledati zbog prevelike količine alkohola u krvi. Ja pijanac njemu veli, nema veze. Onda vam ja došao dok se vi otreznite. Dobar! Ferdo, i taj mi se sviđa. Ja vam se, Ferdo, upičem. A za to preporučam ciklu. Po cikle, znaš, Jura, cikle i Hvala Bogu, jedan dan manje onom paklu od onog dućana. Jure moj! Jure! Jure, nesrećo jedna, mogla sam i misli da nisi doma. Što je ovo? Draga Lilio... Ajme mene, majko moja. Jure me je ostavio. Ostavio me moj Jure! Ajme mene, ko će dicu raniti? Ko će smeća nosi vanka? Ajme Jure, moj, što radiš? Ima novi posao. I posao je već naša. Nisam ti stiga reći. Nisi, Jure, nisi. Otišao sam s Ferdom. A nego s Kinča, nego s onim Ferdom. Vraćam se kasno, Čekaj malo, vraća se. Vraća se meni moj Jure. No što, Jure, plaćeš ti Boga svoga kad dođeš doma. Lipo si mi ispripada. Ajme, majko moja. Ma nemoj cige, majke ti ubil dušme. A znaš još koji, ha? Koma? O, grof, pa ti nisi cigo. Normalno da nisam. Šta, ja ti ličim na cigu, a? Ne razumem, malo prije bil tu. Ja, nalije se ko majka, pa se pričinjavaju bijeli miševi. Vidiš, da, i on je imao belog mišaka u žepu, zvao se Piro. A dobro, gdje je moj ručak? Ja ne bi znao. Ja, nemoj se praviti pametan. Pa ne pravim se. Cijeli dan te nema. Pa nije baš cijeli dan. Ručak nisi skuho. Pa nisam imao vremena. I gdje te ja nađem? A kaj ja znam? Ti, grofe. Bela! Ej, Bog, Lili, taman sam s posla. A znam, tražila sam ja tebe u ordinaciji pa te nije bilo. A, jesi me trebala nešto? Ma jesam. Jel ti znaš kakav to novi posao imaju, onaj moj, onaj tvoj? Kakav? Imaju novi posao? Eto ti ga, na. Ti ni ne znaš da imaju novi posao. Ne, Ferdo mi nije ništa rekao. To me uopće ne čudi. Jesi ti za jedan domaći višnjeva? A jesam. Uvijek. A možemo ispričati koji novi vica. Jo, ja sam ih danas čula milijun. A znaš li onaj, kad je mali Ivica pričao političke viceve, što mu se dogodilo? Ne, što? Skupila ga Marica. I vještica. Koma, ubićete majke, jesi čuo? Ma kaj će ti sad ručak, grof? Kako šta će mi ručak? Pa gladan sam, čoveče. Sad je vrijeme za večer. Bog, grof, slušaj, baš tebe tražimo. Bog, a šta vam je to? Šta je to? Pa to je ova vreća, evo vidiš, lovom od kafe aparata. Čekaj, to ste trebali ostaviti u firmi, kod mog kompanjona. Sam ti lepo rekao da smo neke zaboravili. Pa dobro, pusti sad to, mislim, daćemo mu to sutra, jel tako? Nego, mala, daj Pero, daj stisni 4 komada. To 4 komada? Čekaj, ti častiš, kako to? Stari moj, pa prvi put u životu imam vreću punu love. Znaš ti, grof, da je unutra 500 kuna po 50 lipa. Aha. I večeras nema spavanja, ne? To fešta do zore! A, ne, preveć kave. Šta je ovo, Ferdo? Nisam znao da imaš feštu u stanu. Pa nisam ni ja, stari. Bog, dečki, malo smo se opustili. Da. Ne bi se baš reklo. Imate li šta jest, cure, inače... Inače ćete prisustvovati sceni kako se ja valjam po podu i krepajem od glade. Ajde, daj kokice.
Pa ne, grof, znaš šta, odi ti samo do frižidera, slobodno se posluži, jel ne? Ajde. Sad, cure, slavi se, slavimo. Da, ja sam pala ispit. Pa nisam znao da se i to slavi. Kako ne? Moj profesor je za prste oblizat. Došle su cure da malo pričamo viceve, pa tako. Da, pa dok vi tu cijeli dan fino pričate viceve, ne, mi smo zarađivali veliku lovu. A ja? A koliko ste to veliku lovu zaradili? A vreću love, i to doslovno, da ne bi bilo. Nije to sva lova tvoja. Ma dobro, ovo nam je za kavicu, ne? Mogu vam ispričat vic? Ajde! Zašto Plavuša prelazi korektorom po monitoru? Da ispravi pogreške u Wordu. No, mislim, Anđa, fakat ti je vic, a daj ti meni reci, jel ti znaš zašto ova Plavuša, šta ona kad ide u ovaj zoološki vrt, šta ona tamo traži u tom, kak se zove, vrtu, Ona traži traži insekt, ne insekt, nego žoha, ni, pauka koji je digo auto, Molim, šta je? Šta, nije smiješno, ništa?